Isceljenje vojvode Nemana. Šta pomaže blago i svetovla ljubav, šta vlasvali sila, kad je čovle guba. Vojvoda je Neman, no gubom pokriven, sad od gube beo, ko od gnoja sliven. Bog i danas noge čudom isceljuje, je sve moguće onom ko vežuje. Pa vojvoda žuri k Božijem čoveku, samo još od njega nadajuć se leku. S celim karavanom hodela i zlata, to Božjem čoveku neka bude plata. Bog i danas noge čudom isceljuje, jer je sve moguće onom ko veruje. Jelisej mu reče da Jordanu hodi, i sedam se puta okupa u vodi. Rasrdi se Neman u svojoj nesreći, nemamo mi reka bistri i veći. Bog i danas noge čudom isceljuje, jer je sve moguće onom ko veruje. I hoćaše hitno doma da se vrati, no mudri ga sluga od toga odvrati. Gospodaru reče, hitno ne odstupaj, gle, Jordan je blizu, idi se okupaj. Bog i danas noge čudom isceljuje, jer je sve moguće onom ko veruje. Posluša ga Neman, k Jordanu požuri, i sedam se puta u reku zagnjuri. Zdrav postade Neman, protaza odlete, Bog je jedan kliknu radosno ko dete. Bog i danas noge čudom isceljuje, jer je sve moguće onom ko veruje. Jer je sve moguće.
moguće onom ko veruje.